Pozdrav čituljka! Danas čitamo U Medića posla mnogo, a zabave malo. Miško i Božana Medić bili su veoma zaposlen par. Imali su privatnu perionicu u velikom drvetu. Božana je prala, čistila i peglala, a Miško prikupljao prljavo i raznosio čisto rublje po celoj šumi. Perionica im je dobro radila, ali zato, izgleda, nikako nisu mogli da dođu do malo slobodnog vremena. Drugi stanovnici velikog drveta ne pamte kad su ih videli obučene u bilo šta drugo sem radne odeće. Miško je nosio odelo od grubog plavog platna, a Božana je kao svoju uniformu uvek oblačila jednu običnu sivu haljinu. Jednog popodneva Miško donese u perionicu vreću punu svakojake robe. Bile su tu navlake za uši koje su koristili kumići kad imaju uhobolju, trebalo ih je oprati. Krticama je trebalo zakrpiti jastučnice, jer su krtice svugde pravile rupe. Trebalo je ispeglati majušne mravlje kaputiće, a to baš nije lako, sa svim onim sićušnim naborima i porubima. Među ostalom odećom, bila je tu i jedna divna večernja haljina. Svilena, a obojena u onu nijansu zelene boje koja se zove rano proleće u šumi. Kad je ugleda, Božana ne odoli iskušenju da je proba. Bila joj je malo široka u struku, ali je ona pritegnu stručkom ljutića. Pošto se neko vreme divila svojem odrazu na staklenim vratima mašine za pranje, Božana pronađe dugačku ljubičastu plišanu vrpcu, pa zaveza mašnu oko svoje glave. Činilo joj se da izgleda prosto savršeno. U tom času zazvoni telefon. Halo, Božana! Bio je to glas mlade sove iz stana u potkrovlju. Priređujemo sedeljku, a sve zvanice moraju da dođu obučene u čemu ih zateknemo. Dolazi odmah u tome u što si sad obučena. Biće zabavno. Božana je bila oduševljena. Ostavi mašinu za pranje i dasku za peglanje, pa potrča uza stepenice što je brže mogla. Vrata stana porodice sova bila su širom otvorena. Desimir Detlić bio je već tamo, obučen u ogrtač za kupanje. Goci Gušterici rep je bio sav uvaljan u blato. Sva deca iz porodice Miš nosila su gumene rukavice, jer su baš prala posuđe kad je zazvonio telefon. Kad uđe Božana Medićka, čavrljanje prestade. Svi se zadiviše njenom izgledu. Onda stiže i njen muž Miško u svojem običnom platnenom odelu i nađe da je prava lepotica. I tu on, na licu mesta, smisli da je već vreme da se i njih dvoje bar jedno veče lepo zabave. Šta im vredi sav onaj teški trud ako se nikad zajedno ne provesele? Tako su sutradan oboje kupili elegantnu odeću i uveče izišli u Mesečinu, omiljeni noćni klub. Igrali su celu noć, kao onda kad su još bili mladi i bezbrižni.